Ne! Ne opet! Fuck you! Marš! Ao čoveč, ajde vrati se! Vrati se! Ej! Beži, duhovi me ganjaju, begaj! I pozdrav se mi ljudi, ja sam Meliodas69 i danas nastavljamo avanturu Leda i vatre, epizoda 2. Da vam pokažem šta sam uradio između epizoda. Ove kerove sam pritomio i raznožio po 2 puta, sad ih ima jedno 7 komada. Tamo su neke farme, to ćemo kasnije da obiđemo. U današnjoj epizodi treba da nabavimo ključ za ovu tamnicu. A to ćemo uraditi ni 2 ni 3, nego ubijat ćemo, tražit ćemo nekog tamo liča, nekog dread liča. Koji se nalazi treba da ga tražim po celoj tundri. Tundri. Evo mogu ni da kažem tundra kako treba. Ovdje ne vidim ništa. Pa nema ovdje nikog. A, čekaj, sad sam se setio. Na mojim tip-top tajnim izvorima pisao Leda. To trebalo da se... Ne! Čoveč, ja zaboravio. Pa ne spavljaju se nigde. Šta je ovo? A, čekaj. Sjećam se da je pisala da treba da ubijam sve mobove, pa ćemo vremenom da dobijamo ove. Beži, duhovi me ganjaju, begaj! Me prate još? Ne bih rekao me prate. Uništio sam im grobno mjesto pa će da me ubiju. Ovo nisam uradio, zaboravio sam da uradio. Nisam kako se zove napravio oklope nove. Imam za ovo i imam boga mi i za ovo. A eto, toliko imam treba. A moram... imamo tasmanijskog đavola po imenu Joe. Evo ga, Joe. Gdje si, Joe? Pošto ne mogu da nađem onog lika, ajde da mi onda nađemo lepo nekog zmaja da ga ubijemo. Ajde čovječ. Ne! Ne opet! Fuck you! Marš! Zašto me uvek zmajevi zgrabe? Marš u pičku materinu! I sad će moj zmaj da ga ubije bez mene! Fuck you! Ao čoveč, ajde vrati se! Vrati se! Ej! Vrati se! Pa nemoj samo tamo da letiš, sleti negde. Wow, napoti gospodara, ti nećeš ni da ga ubiješ ni ništa. Pa sleti majku mu negde. Pa ne mogu ovoliko dugo da te pratim. Dolaz vamo. Ej, ej.
ćeš usleteti negdje. Falim te Bože! Ajde, umri, sine! Umret ćeš mi ti vrlo lepo. Tako. Odmah mi ti ideš u to. Neka, hvala. Samo ne razumijem gdje je telo, ali nema veze. Silver chestplate. A gdje je telo? Trebalo bi da negdje tu. Sad valja ovdje treba da idem ka kući. Rekao, hvalja ili nemam pojma. Ja, ovo je to. A, vajda ovdje. Okej, ovoga nema, nije bilo. Pa ja nađem sve nešto što mi ne treba. Aj u suprotnom smeru da idemo. Ja stvarno ne mogu da verujem da ne mogu nađem kuću svoju. Ja sam se skroz pogubio. A jebem ti mater, evo mi ga put do kuće. Ja sam mutav, ja se u krugove vrtim, a kuća mi blizu. Sad sam fancy! Da ja mogu ovdje da upadnem ako moj zmaj sprži još više ovih vukova. To me interesuje. Au! Nisam trebao ovdje da siđem. Meni treba čistina. Mogu! Da ja mogu varanjem da dođem tu? Je moguće da varamo? I da nam još i uspeva! Ako ovo uspemo da polovimo... Bilo bi super. O, čekaj. Mislim da sam se prevario. A da, jesam se prevario. Nismo napravili ništa. Pa, ej! Sine, beži od mene, beži! Bežite od mene, ja, da! Pa čoveče, kako da ubijem lica kad ne mogu da ubijem ove imbecile koje bi on trebao da priziva? Aj! Ko meni trči, bež! Transfer items!
Što me plašiš tako? Fuck you! Jebote, kako se oseremo od običnog psa koji do duše ima kost umjesto glave. Točnije kost u lobanju bez kože i svega ostalog. Super. Stić. Doći on ovako i onako do mene. Oh, fuck you! On mene ne može da dofati. Znači može, a ja njega ne mogu. Kako je to fair? Nisam dobio ništa pametno. Nisam dobio ništa. Pa fuck you. Ne dobijam od vas ne dobijam ništa. A, pa ja ubijam ih sa ovim. Ne mogu da verujem da nisam ništa uradio u ovoj epizodi. Ovako, ok ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Ja sam bio Melioda 69. Van kamere ima da nađem tog liča, ima da ga bačatujem, ima da ga headshatujem, ima da ga ubijem i onda ima da idemo u ovu tamnicu. I kako se zove, pa da, to je to. I van kamere ću ja vjerovatno uraditi još par stvari. Tako da vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!